Ja tražim od vas i od Vladana Vasića već 2 godine da se reši pitanje zločina, guranja, nestanka reka ovde u Ceju. Znate šta se dešava ovde s našim rekama? Svuda po Srbiji. Znate li to? Znam, da. Kad će to da se reši? Recite mi... Gospodin Vladan Vasić 2 godine nije to da se vidi. Dobro. Evo ga ovde, zna to i gospodin Vučić. Videli smo se pre 2 godine ovde. Ste se vi videli sa predsjednikom? Jeste. Dobro. Sad traži da se vidimo s vama. Je tada bilo dogovoreno da bude zakon kojim se sprečava izgradnja u zaštitnom brodu? I šta je bilo s tim zakonom posle 6 meseci? Ništa. Ništa. Vi ste juče bili u Zvonačkom kraju. Da. Mogli ste odete u Rakitu. Da. Znate šta se tamo dešava? Tamo se za jedan dan ljudima otme dedovi, katastar, babušnica otme, upiše Gorana Belića, investitora, kao vlasnika u tuđu imovinu. Tamo se noću patrolira bezbog palica. U Babušnici. Tamo se ljudima ruše vodenice, tamo se noću upada u kuće. Zašto? Da bi Goran Belić zaradio milione, a ljudi ostali bez vode. To je samo jedno pitanje. Goran Belić je investitor male hidroelektrane Zvonca. To se isto dešavalo ovde u Toplom Dolu. Gospodin Vladan Vasić izdaje investitoru Draganu Josiću put za njegovu malu hidrocentralu. Jel te male hidrocentrale imaju elaborat u zaštiti životne sredine? Jedan dokument koji je izdan nije po zakonu. Dobro. Nijedan dokument. Ja vas zato tražim sam gospodina Basića. To je dva pitanja, zato što postoji dva načina kako se to kontroliše, pošto te dozvole izdaju lokalne samouprave. Ne izdaju. Lokalne samouprave samo u zaštićeni području. MGSI, gospodin Antić, Trivan i tako dalje. Ta priča treba i sve godine. Možemo li mi da se vidimo? Ja sam tražio od gospodina Basića, naš pokret traži od vas... U prostornom planu Stare Planine izbacili Mareški zavod. Jeste, prethodno ste potpisali smrtnu kaznu za Rudinsku reku i za Toplovsku reku dali put privat. Pa nema priče, to su fakti. To su fakti, Basiću. Nema da se krenu ludi. Da li je moguće? Vi ste gospođu onu iz Novog Sada koja je štrajkovala glađu primili i to je snimljeno. Da li je moguće da pokret odbranimo reke Stare Planine, na 100.000, ta priča je sigurno vama poznata, da nas primite i da lepo, evo sad su tu svi mediji, da tu priču otvorimo za javnost i da mi vidimo šta je tu rađeno po zakonu, šta nije. Kad možemo zakažemo sastanak? Zakazat ćemo... Evo, Basić će već pokušati u toku nedelje. Okej.